Epidemiološka situacija na teritoriji opštine Ćićevac u ovom trenutku je stabilna, a prema rečima predsednice opštine doktorke Mirjane Krkić razmišlja se o ukidanju vanredne situacije. Epidemiološka situacija u opštini Ćićevac je stabilna. Kod nas još uvek je vanredna situacija na snazi, ali mogu da kažem da smo negde u razmišljenju da uskoro u konsultaciji sa Zavodom za javno zdravlje negde i ukinemo vanrednu situaciju, ali smo prosto ostavili još par dana da vidimo kretanje obolelih, pa ćemo u odnosu na to da donosimo dalje odluke. Imunizacija prema rečima predsednice opštine doktorke Mirjane Krkić protiče u najboljem redu i do sada se vakcinisalo 512 ljudi. Imunizacija u opštini Ćićevac teče kao i u svim opštinama. Do sada imamo 512 ljudi koji se vakcinisalo. To teče trenutno na jednom punktu u matičnom domu zdravlja u Ćićevcu. Imamo pripremljen potpuno i drugi punkt koji se nalazi u ambulanti u Stalaću. U konsultaciji sa ministarstvom vidjet ćemo da li postoje potrebe za otvaranjem i drugog punkta. Vakcina protiv koronavirusa ima u dovoljnoj količini, a dnevno se za vakcinaciju u ovoj opštini prijavi 20 do 30 lica.